Hej, mama. Jeste li vi, decu, nešto porosli ovih dana? Mama, prestani s pitanjima. Uvrnuta si. Uvrnuta? Baš sam bila normalna. Moja porodica ne dolazi na školske priredbe. Teško im je da budu normalni u javnosti. Da ti dodam hleb. Bez čarolije za stolom, moliću. Ovoj izvanrednoj porodici. Volela bih da znam čarolije. Glavu gore, Beti. Čarolija nije jedina moć na ovom svetu. Čarolija je nešto prirodno. Postoje pesme koje su moćnije i od najmoćnije čarolije. Kada u nju veruješ? Čarolija je u tebi, Beti. Hoćeš da me naučiš? Šta je najgore što može da se desi? Hokus pokus! Sad si kažnjena! Mnogo toga ti nismo rekli, Beti. Ja u stvari mnogo toga i znam. Naša domovina je kraljevstvo Naver. A otišli smo jer je strašan tiranin hteo da zabrani muziku. Mislim da je vreme da promenimo temu. Spremite se da budete potpuno nokautirani. Zdravo, Šakiću. Naučit ću čarolija, postaću moćna čarobnica i spasit ću budućnost svih čarobnih vrsta. Muzika i čarolija mogu da žive u harmoniji. Poželit ćeš da se nikada nisi petela sa mnom ili mojom porodicom. Moja friki porodica. Izvali ove čudake. Zdravo. O, sad me blam. Uskoro u bioskopima.